dobrodošli u još jednu epizodu, sa vama je Dobla Games i danas igramo Hunger Games na Full Craftu. Sa nama je Kefalo 2001 ili na njegovom kanalu Kefalo MC. Tako je. Krećemo. I krenuli smo. Ajde bre, ajde bre. Ovaj mapi nikad ne loguje. O, to bude sword. Ja ništa nisam našao. Ništa. Imam stvari za tebe, nemam. Gde si ti si tu, evo te Dobla Games, imaš kapicu. Beži. Samo da stavimo deflekciju. Daj, ne možeš za mene neki sword. Ne, imam samo upaljač. Beži od ovog lika, alo. Beži, idemo ovako. Dobre. Idemo gore, prati me. Alo, lik je tu pored mene, pazi, hoćete napad. Što je bilo? Lik će da mi ubije. Alo, neće vaditi, ja ukilovao sam ga sa rukom. Alo, kilovao sam ga sa Ne rukom. zajebaš! Ne. Oj, padate pola srca. Dođi gore i pazi, ovdje ima jedna zamka i morat ću da je aktiviram, ali ti pazi da ne upadneš. A gdje se da upade? A ima ovdje, drži ovo. A, dobro, hvala. Ajde, idemo gore. Evo još. Čekaj. Okej, ja sam u Fulčini. U Fulčini, ja? Imam ekstra oklop i nemam hrane. Ja nisam u Fulčini, ajde idemo gore skroz. Pazi, jedan lik je gore, stani, moram da se brate healujem. Sad čekaj. Ajmo, idemo A! ovako gore. O, brate, nemoj tu pored meni. Evo ga lik. What the fuck. Pazite na udane samo. O! Ja! Stevo, pomoć, dođi. Ne mogu da sačekaj, evo me. Gde? Eto ga tu. Sačekaj, Evo pazi. ga s ove strane, alo. Sačekaj. Siđi dole. Gde je on? Evo ga drugi, prati me. Evo, pratim ti. To bre. Ubili smo ga, bre. Evo ga drugi, vamo, dođi, prati me. Čekaj. Evo ga. Pa. Beži. Ne, tu! Ubili smo ga. Tako je, bre. Hajde, healuj se, brzo. Brati, jedno srce, daj mi hrane. Alo, evo ti. To, hvala. O, brate, jedno srce, ja mislim da sam gotov. Daj mi kameni mač. Ili sekiru, bilo šta. Evo ti. Hvala. Ujebote. Ovo je bila dominacija, majke mi. Idemo sada polako, brate. Ovo je bilo dobro. Brate, imam 3 srceta, znači ako skočim. Pa nemoj healuj se, aj čekamo. Dođi gore, imam ovdje ender chest. Čekaj sekund, ajde. Lik da je pokupio. Jel pokupio, a? Da vidiš šta ti imaš od okupa. Pa dobro, nema ništa ti dam. Imaš kapicu neku? Imam ovo. To je sve. To mi ne treba, ništa od toga. Ne treba. Pa što si bacio, joj, sad meni ovdje. Jer mi ne treba. Evo ćeš jedan upaljač. Imam. Nego će mi trebati hrane. Zapalio sam se. Šalim. Friend dropovi, sine moj. Ajde, Joj, friend dropovi, čekaj. Ostalo još petorica, to bre, možemo da uđemo u deathmatch. Žešći friend dropovi, joj, da li je moguće? Jo, dole je lik u centru. Daj bre, mora svaki da me upropasti, morao sam prekinuti, zbog snimanja mi je bilo friend drop. Nema veze, ja ću da... Odlična bila epizoda, ubio sam dvojicu, ladno. Ja ću da nastavim da snimam, da znaš. Ali dobro, nema veze, ajde ti nastavi. Izvinjavam se ljudi što ja neću snimiti ovu epizodu, ali dobro, šta da radimo, ovo je dobra epizoda, barem ćemo biti na dovoljnom kanalu. Da, pa će ovaj ko se zove, moći da pogledate, ali na njegovom nažalost neće biti. Da. Ajde u vodu. Pa ne bi baš brate skačemo u vodu. Stvari, ajde. Ja sam skočio dole, ajde. Pazi! Polomit ćeš se, dobro je, ja sam mislio da skačeš direktno u vodu. Dobro je. Pazi, jedan lik je tu u centru, znači ja nemam srstiće u vodu. Ajde, nemaš srstiće, evo ti hrana treba. Ne, hrana mi je u fullu. Čekaj da vidim gdje je lik. Samo polako. Sad mi treba hrana, daj mi hranu. Evo ti, gdje si? Evo si. Ajde. Ne, budala! Čekaj. Pazi da nam ne dođe, evo ti. A gledam sve vreme. Ne. Sad ću... Lik nije u centru, nema. Sad ću da snimam, ajde,
Hakerske. Što želim da napisao neke? Da. Aj, sad ću snimam jade hakerske, tako je napisano. Gdje si ti, brate? Ja me znam, samo što ne gledam. Ne vidim gdje si ti, a, evo si, dobro. Imam pecalj, počekaj pecamo ribe, pokrivaj me. Šta pecaš ribe, si ti normalno? Ne možeš da pecaš. Mogu. Vidim lika na mostu gore. Gdje, na mostu? E, ajmo tuda. Aje, upecao sam ribu malo sutra, aje, prati me. Pa ja ti kažem da ne možeš da upecaš ribu. Može nego ovdje Čekaj, pusti ga da siđe, on će da nas čeka gore. Pusti ga, pašće, glup je. Ovdje je hladna voda, nema riba. Koji ti car? Čekaj, nije. Pusti ga, ono će tim. Stavi mu tim, pošto ja ne mogu. Je on ovo pljuvao? Vidio sam neke tačkice od ozgo. Ma jeste Ajde, sad. prati me. Nisu toliko usavršili Minecraft da može pljune. Pazi, lik će nas odvaliti. Oj, jebi ga. O, sad ti rekao, evo ga. Au, pazi. Čekaj. Vidi ga, pede. Pede. Oj. Za malo. Čekaj. Ajde. Prišao sam u sleđa. O, bravo. To care. Jao, kakva dominacija, sine, dominiramo. Da, majke mi. Pogledaj, ja sam skoro full iron. Bravo. Šteta što ne mogu da snimam. Koliko nas još ostalo? Još samo trojica! Aaaa! Dobro. Čekaj samo im, drži kapu. Ili imaš kapu neku? E, to mi treba. I drži bolji chestplate, čekaj bre, ja držim chestplate, ne vidim da ti, ne mogu ti da, nisam vidio da ima, ne znam. Ekstra. A gdje je lik taj? Evo ga, deathmatch. Deathmatch, ekstra. Ajmo. Gdje je lik? Evo ga. Evo ga, ladno ispred mene odmah bio. Sad ne možeš da ga biješ i onda sad će da krene ovaj kako se zove, kao da odbrojava, znaš. A ne mogu još da ga udaram, a? Ne možeš. Pazi, lik ima kameni. Evo sad Ekstra. ćemo, 3. Čekaj, ja ću ga stignuti, idi sa druge strane, ajde. Ja idem s druge, ajde. Evo ga. Udaram ga. Izašao je. Lik si Što je, brate? disconnectovao. Da li, brate, ja i ti moramo, a? Ajde. Sačekaj da se... Ajde, za 90 sekundi, brate, ako ne završimo za 90 sekundi, onda... Top, ajde. Čekaj, ajde ovamo da ne mogu da preskačem to, ajde. Sad. Ajde ovamo. Ja ću vamo, ti ostani tu. Gdje ćeš tamo? Ostaću ovdje. A dobro, ajde, 3, 4 sad. Kakav kvarnjak. Dropovi. A ne! Pobjeda! Brate, lagovalo mi, nisam vidio kako se krećeš. A i meni je isto lagovalo malo, ali dobro, nema veze. Dobro, ovaj put sam ja pobjedio, sljedeći put ćeš ti. Ok ljudi, to je sve za ovu epizodu. Ako vas je svidjela ova epizoda, bacite neki like, share, subscribe i vidimo se u nekom narednom videoklipu. Ćao! Ćao!